Danas ćemo uraditi jedan let od Tivta do Podgorice sa svrhom vežbanja radionavigacije. Dakle, to će biti glavna svrha leta i zato sam i odabrao ovakvu putanju. Dakle, putanja će biti iz Tivta Lasti 1 Juliet odlazak i potom će biti Lasti 5 Alfa dolazak u Podgoricu. Da vidimo to malo detaljnije. Dakle, konkretno iz Tivta poletit ćemo sa piste 32, početni kurs će biti 314, nakon 500 stopa idemo levi zaokret na kurs 198. Onda ćemo pratiti ovu Romeo Oscar NDB stanicu. Kada dođemo na radial 157, vidjet ćemo da pratimo njega, što znači da sa druge strane vidjet ćemo kurs ka stanici 337. I zatim, možda ovde čistije malo, ići ćemo na 6000 stopa, iako je sam ovaj SID posle 10.000 stopa, ovaj sam dolazak u Podgoricu preko Lasti 5A je na 6000 stopa, tako zakucat ću visinu, a i sama suština videa je vežbanje radionavigacije, tako da to će biti primarni fokus, a neke druge stvari ću zanemariti koje bismo inače radili u letu. Dakle, kada presretnemo ovaj 157 radial, ići ćemo njim, dok ne vidimo da smo na radialu 227 od Podgorica VOA-a. Kada dođemo na 227, skrenut ćemo na kurs 70, dok ne presretnemo radial 219 od Podgorica VOA-a. I to znači ići ćemo posle direktno ka Podgorica VOA-u 219 minus 180, što znači ići ćemo kurs 039 ka VOA-u. Potom ćemo ovde na drugi kanal, na prvom kanalu ću konstantno da pratim Podgorica VOA, jer nam treba tokom trajanja celog leta, a na drugom kanalu menjat ću stanice, prvo će biti ova Romeo Oscar, potom Danilovgrad i potom ova Golf Oscar. Znači ovde kada na ovom delu neće više biti potrebna ova stanica i onda ćemo se nakačiti na kanal da pratimo ovu Danilovgrad stanicu. Kad vidimo da smo na radialu 188, ići ćemo da ga pratimo, znači ići ćemo kurs 008 ka stanici i tu ćemo započeti spust na 5000 stopa. Potom gledat ćemo da pratimo taj kurs dok ne vidimo da smo na radialu 272 od stanice od Podgorica VOA-a i onda skrećemo udesno na kurs 108, što znači radial 288 od Podgorica VOA-a. Dok ne nadletimo Podgorica VOA i tu ćemo se spustiti na 3500 stopa i onda ćemo raditi VOA prilaz, znači radit ćemo ovaj VOA Zulu prilaz na pistu 39. Za sam ovaj prilaz treba da imamo DME opremu, znači Distance Measuring Equipment, da možemo da vidimo udaljenost, jer treba da skrenemo da pravimo zaokret na 7 nautičkih milja od Podgorica VOA-a, ali probat ću da, iako imamo tu opciju, moći ćemo da vidimo ovde kad stavimo VR, probat ću da ne pratim konkretno udaljenost, već otprilike vidimo da je ovde ugao oko 45 stepeni, što znači u odnosu na ovaj NDB, ovo je oko 130-135 stepeni i tu ćemo početi da pravimo zaokret, dok ne vidimo da nam ovaj Podgorica VR dođe na oko 360 stepeni. I onda gledat ćemo da dođemo na ovaj kurs, spustit ćemo se ovde sa 3500 stopa na 1200 stopa i kada vidimo da smo otprilike iznad ovoga Golf Oscar NDB-a, ide spust 3,2 stepena do 480 stopa. Sad kako ćemo mi to znati ovde da smo iznad Podgorice,
ima kod ovih radio stanica nešto što se zove cone of confusion, što znači da ima kao mrtvi ugao, ne baš mrtvi, ali ugao slabog signala iznad njih gde avion neće znati navigaciju i tako znaćemo kad se igle preokrenu u tom trenutku, znači bukvalno ima da se zarotiraju na 180 da smo iznad stanice. Dakle, da prođemo još jednom ceo plan leta, polećemo iz Tivta, 314 kurs, pa ću polako objašnjavati, pratimo ovaj Romeo Oscar, idemo 157, posle dolazimo na ovaj 219 radial, znači 39 ka Podgorici, Danilovgrad, Podgorica, od Podgorice, pa onda opet ka Podgorici. I cilj je da dođemo bukvalno iznad same piste, praktično da dođemo na pravcu približno iznad same piste, što znači da je cela vežba bila uspešna. Kako bismo malo otežali nama posao, da ne vidimo gde se nalazimo, ja ću namerno da izmenim ovde vreme, zato sam isključit ću ovaj live weather i spustit ću oblake sve do nekih 1000 stopa. Znači, evo neka bude na oko 1020 stopa i stavit ću 100% pokrivenost, tako da u jednom trenutku kad poletimo, sve dok ne dođemo do finalnog spusta, ne možemo da znamo gde smo, da ne možemo da koristimo pogled kroz prozor da bismo vidjeli gde se zapravo nalazimo. Što se tiče samih stanica, na prvi kanal stavit ću ovaj Podgorica VOR, znači na prvom, jer nam je on, treba nam za ceo let, pratit ćemo Podgorica VOR, a na drugi kanal ovaj NDB, ADF, tu ćemo pratiti ove NDB-eve i prvi će biti ovaj Romeo Oscar. I možemo da počnemo let, njega već hvatamo jer u suštini je tamo, ovaj Podgorica ćemo uhvatiti kad poletimo. Avion je konfigurisan, ništa posebno, dakle sama svrha leta je vežbanje radionavigacije i zato sam odabrao malo neki kurs koji će imati malo više ovih skretanja kako bismo vežbali. Takođe, nešto što će nam zatrebati kroz video, stavit ću u opisu videa link ili opis kako da se nađu dva druga videa za tehniku koja se zove push the head i pull the tail. Ukratko, push the head je kada letimo ka stanici, ako želimo da je pomerimo na primjer u jednu stranu, mi treba da letimo u drugu stranu, a pull the tail je na primjer kada letimo od stanice i želimo da pomerimo iglu u jednu stranu, mi treba da bukvalno u istu tu stranu letimo samo pod većim uglom. To je poprilično lepo objašnjeno u tim videima, mada verovatno ćemo i ovde imati par slučajeva pa ćemo proći. Dakle, avion je spreman za poletanje i idemo, znači 6000 stopa, stavit ću track FPA mode, flight directory nam neće trebati i bukvalno ćemo pratiti ovaj samo bird mode i početni initial track je 314 i onda skrećemo na 198 i idemo poletanje. Dakle, samo na početku vidjet ćemo, stavio sam oko 1000 stopa da su oblaci, čisto na finalnom delu kako bismo mogli da potvrdimo pista, jer ipak nije ALS prilaz, tako da opet treba će neka vizualna vidljivost na kraju, ali do tada celu onu putanju gledat ćemo da uradimo isključivo koristeći radionavigaciju i uglove. Takođe autopilota ću aktivirati odmah jer ćemo se fokusirati na praćenje igala. Znači prešli smo 500 stopa i idemo 198. Dakle, idemo na 198.
vidimo gdje smo. Dakle, trenutno smo napravili ovdje zaokret i gledamo da presretnemo ovaj 157 radial od Romeo Oscar NDB-a. Dakle, bele strelice su Podgorica VOR, a zelene strelice su ovaj Romeo Oscar NDB. I dakle, mi želimo kad nam dođe na 157, da znači kad ova strelica ode na 157, onda ćemo praktično da uzmemo taj kurs. Znači ići ćemo 157 radial, a ovaj drugi kraj će biti 157 plus 180, znači 337. Bio uključen auto throttle, zato ovdje nije bilo indikatora, znači sad je u speed mod, možemo u managed, jer sam manipulisao ovim strelicama na početku, tako da je bio isključen ovaj speed mod, ali ok. Znači evo ga, bliži se 157 i pošto treba neko vreme avionu da skrene, stavit ću ovdje kurs 157. Dakle, želimo da nam vrh ove zelene igle bude na 157. Vidimo da je on otišao malo više. I sad, pošto letimo od stanice, koristit ćemo onu tehniku pull the tail. Nije mnogo otišao od 157, ali je ona oko 160. I sad ići ćemo tehniku pull the tail, znači ako hoćemo da ga pomerimo u levo, mi ćemo ići levo, još levo od željenog kursa, znači stavit ćemo oko 150. Dok ga ne povučemo praktično na 157. Gde se nalazimo, dakle trenutno letimo ovdje i čekamo da vidimo ovaj radial 227 od Podgorica VOR. Znači ova bela igla treba da nam bude na 227. Ali do tad vidjet ću da izravnam kurs i znači da dođemo na 157. I stavit ću brzinu, aktivirat ću manage brzinu na 220, zato jer kako bih imao malo više vremena dok manipulišem iglama. Znači idemo sad 157, sad ću morati malo desno jer sam ga vratio na 155. Dakle, želimo, u suštini sad radimo ovu tehniku pull the tail, znači na koju stranu želimo da vučemo iglu, mi idemo još dodatno od željenog kursa, pošto je ovdje 157, ovdje sam stavio 160. Ali prećemo doći na onaj drugi deo. Trenutno se nalazimo ovdje negde i čekamo ovdje 227 kako bismo od Podgorice VOR-u, kako bismo skrenuli na kurs 170. Znači ovdje se približava 227 i kad vidimo da dođe ovdje igla na 227, znači menjamo kurs na 70. Dakle, sada pratimo ovu iglu, ovdje je približno blizu 157, tako ovo u suštini nema potrebe toliko da diram, već ću ga vratiti. A uskoro ćemo doći na ovaj 227 radial od Podgorica VOR-a. Evo ga 230.
228. Evo ga 227, idemo kurs 70. Dakle, stavio sam na 70 stepeni i trenutno gde bismo trebali da se nalazimo, ovde negde. Čekamo da presretnemo radial 219 Podgorica VOR-a i da pratimo taj radial, znači ćemo ka stanici 039. Dakle, čekamo da nam ova igla dođe ovde na 219. E sad, pošto treba avionu neko vreme da napravi skretanje, ja ću krenuti otprilike kad bude na 220. 221. Znači idemo na 0.39, još malo. Evo ga, 222. I možemo 0.39. E sad ovde, dakle, krećemo se ovde i više nam nije potreban ovaj NDB i tako stavit ću da pratimo ovaj Danilovgrad NDB. Dakle, idemo ovde dan i da vidimo gde smo. Znači, želimo, pošto idemo ka stanici, želimo malo da ga vratimo, dakle idemo od kontra strane, želimo da ga vratimo za oko 2 stepena, tako ići ću na oko 45 da bi ga vratio na 39. Malo manje, jer laga promjena. Što se tiče Danilovgrada, kad bude ovde na 188 radial, znači to će biti uskoro i onda idemo na 008 kurs. Dakle, otprilike se ovde negde nalazimo i čekamo da uhvatimo ovaj 188 radial, znači na 008 kurs. Vidimo da smo blizu toga. Sad je na oko 195. Znači ovde je Danilovgrad, ovde je Podgorica i letimo ka Podgorici dok ne presretnemo ovaj na 008. Ovde smo vratili na 40, tako da mogu da stavim na oko 42 da ode lagano ka 39, ali uskoro ćemo doći do ove tačke. Evo ga, tu je otprilike između 39 i 42. Stavit ću ga još malo na 41. Evo ga, pomera se na 10, skoro je tu i stavit ću na 30. Znači želimo da ga uhvatimo na 008. Sad, pošto je ova sama igla osetljiva za NDB, pa ona isto malo šeta, na primjer bila je na 10 pa se sad vratila pa će ponovo da se vrati, blago osciluje. Tako da ne možemo baš 100%, malo je teže uhvatiti je 100% precizno, ali otprilike gledamo da bude na tom kursu. Znači, evo, vraća se na 10. Sačekat ću da ode na oko 8. 10. 9. 8. Idemo kurs 008. Sad smo malo i preneli. Sad, pošto idemo ka stanici, idemo onu tehniku pušten iglu. Dobro, vratit će se. Dakle, ovo je više zbog osetljivosti igle. Otprilike smo sad na
na 8 kursu ka stanici, znači radial 188. I sad se nalazimo ovde negde i želimo da se spustimo na 5000 stopa i čekamo da uhvatimo, da presretnemo ovaj radial 272 od Podgorica VOR-a i onda ćemo uzeti kurs 108 ka Podgorica VOR-u. Znači 272 je sledeća tačka i spuštamo se na 5000 stopa. Znači idemo 5000 stopa i čekamo ova igla da nam dođe na 272. Sad ću malo da radimo onu tehniku push the needle, znači da oštišem oko 7, ali bitno je da je približno držimo tu na oko 8 stepeni. Dakle, evo ga ponovo na 8, otprilike je tu. Dakle, kada idemo ka stanici, radimo push the head, znači ako želimo da pomerimo u neku stranu, idemo od nje, a kada idemo od stanice, idemo pull the tail, znači ako želimo da pomerimo iglu u neku stranu, mi idemo kurs još više u tu stranu. Ukratko. Ali je to poprilično lepo objašnjeno u onim linkovima snimaka dole, ili ako ne bude mogao link da stavim, stavit ću opis naslova videa, pa preporučujem da pogledate. Znači sad je na oko 10, pa ću staviti na oko 15 da ga vratim za oko stepen 2. Dakle, pošto želim da je vratim na 8 što mi je ulevo, idem u desno, što je ovo push the head. Vidimo da nam ovaj Podgorica VOR ide na 250 stepeni. Dakle, čekamo ovde iglu na 272 i onda idemo kurs na 108. Evo ga na 8 stepeni. Da vratimo, da. Sad otprilike smo tu, pa neću više ni da se fokusiram toliko na ovu iglu, sad mi je bitnija ova Podgorica, otprilike je to taj kurs. Idemo direktno radial ka ovoj Danilovgrad stanici i ovde čekamo da nam igla dođe na 272. Evo ga 272 i idemo kurs 108. Znači stavio sam kurs 108 da presretnemo onaj, znači idemo kurs 108 da presretnemo ovaj 288 radial od stanice i spuštamo se na 3500 stopa. Znači idemo 3500 i open descent. I ovde ću da smanjim brzinu. Sad nam ovaj Danilovgrad NDB više ne treba, pa ću da stavim ovaj poslednji koji je Golf Oscar za samu Podgoricu. Dakle, sad gledamo da nam bude igla na oko 108, ali u suštini jurimo, opet idemo ka stanici, znači idemo push the head, ali najbitnije je da idemo direktno ka igli. I ići ću ovde već flaps 1, jer želim da smanjim brzinu na ovom poslednjem delu. Sad, pošto ćemo nadleteti sam VOR stanicu, desit će se onaj icon of confusion kada budemo na oko pola, za ovu konkretno visinu, bit će na oko pola nautičke milje od stanice i onda igla bukvalno ima da nestane na nekom, u trenutku ima da se okrene i onda ćemo znati da smo nadleteli VOR. I kada nadletimo VOR, idemo ovde pod uglom od 160 stepeni. Znači ići ćemo 160 stepeni i onda ćemo se spustiti na 1200 stopa. Dakle, ovde gledamo u suštini dok iglu
gledamo kad igla krene, samo će krenuti da osciluje i onda će nestati u jednom trenutku i onda ću da krenem kad vidim već da krene da osciluje, znam da ga nadlećemo, tako da ću onda da krenem na 160. Vidjet će se po ponašanju igle da je nadlećemo. Evo nas na 3500 stopa. Stavit ću ovdje approach fazu. Nisam je aktivirao. Dakle, evo osciluje igla. Znači sad idem na 160. Nestala je, znači sad smo iznad VR stanice. I pojavila se u suprotnom smeru. I sad idem kurs 160 i idemo od stanice, znači želim iglu da dovučem da pokazuje na 160. I ako mi bude sa leve strane, ja ću ići još više od 160 dok je ne dovučem ovdje. Tako, za sad stavit ću 180, možda sam malo zakasnio, i idemo na 1200 stopa da se spustimo. Stavit ću 3 ugla od 3 ugla spust, znači želimo da je dovučemo ovdje na 160 i to ćemo raditi tako što odemo iznad, preko 160. Evo je na 150. I usporit ću na 160 čvorova i idemo flaps 2. Želim malo da budem ipak sporiji na ovom delu ovdje. Dakle, gdje se sad nalazimo? Ovdje negdje gledamo da dovedemo iglu na 160. I onda kad dođemo otprilike ovdje da vidimo ovu na 130, 135, pravimo ovdje 90, dok ne vidimo iglu na 360. I onda letimo ka pisti. Evo, približava se na 160. Znači, to je taj radial. 2500. Dakle, sljedeće čekamo ovu iglu na oko 130. Pošto slabije gubimo brzinu, ja ću odmah točkove da spustim. I idemo flaps 3. Idemo. Okay. Znači, kad dođe na oko 130. Da, isključit ću ove terrain warning jer računar misli da idemo u planinu, a nećemo. Znači, kad dođe na oko... Evo ga. I idemo na oko 260, 270. Možemo 270. Stavit ću manage speed. I flaps full. Dakle, gdje sad idemo? Znači, prošli smo ovu tačku i ići ćemo sad ovdje ka zapadu. Dok ne vidimo da nam ova dođe na 360, onda skrećemo tu, skrećemo ka ovom VOR-u, pratimo da dođemo iznad ovog Go NDB-a i idemo 3,2 stepena spust. Tako, ja ću ovdje da stavim neku veću, ne znam, tačno nisam gledao kolika je. On je već došao skoro. Znači, ovo je VOR i želimo da dođe na 359. Tako, pošto... Neka bude za sad ovako. Znači, sad je oko 350. Kako se on približava 359, tako ću ja da smanjujem, da kažem, amplitudu odstupanje, jer nam ne treba previše. Da ne bi preleteo tih 360 konkretno. Dakle, sad je oko 353. Možemo na 330.
otprilike tu na 359. I sad kako ćemo znati kad počnemo spust, dakle rekli smo kad nadletimo onu NDB stanicu, što znači ove igle će da pobrljave, ono ima da se okrenu. I onda ja ću da pripremim praktično ovde 0,3,2 stepena i onda ću samo da povučem ka sebi onaj stepen. Znači sad smo direktno na 360, 359 je finalni kurs, ali ok, približno odstupanje. I kad vidimo ove igle da se okreću, evo ga. Sad smo iznad NDB-a. I sad sam započeo spust 3,2 stepena. Sad smo nadleteli ovaj Go NDB, onaj kurs je ispred i sad bukvalno trebalo bi da u svakog trenutka da vidimo pistu ispred sebe. Ako vidimo ispred sebe, znači da smo dobro odradili cijelu ovu vežbu radio navigacije, ako ne, onda nismo, ali evo je pista, pravo idemo na pistu, bukvalno smo na profilu i ovdje možemo da preuznemo manualne kontrole, znači cijela vežba je bila uspešna, stavit ću finalni kurs 359 i sad je ostalo samo da spustimo avion. Dakle, zanimljiva je vežba, u suštini cijela vežba se svodila na to da uzem neke odlaske i dolaske i da ih pratim kroz dve radio stanice, znači pratimo kurs ka nekoj ili od neke radio stanice, gledamo da nam druga radio stanica dođe pod nekim uglom i onda bukvalno prelazimo na tu radio stanicu. Ako nije loše proći ponekad ovo, zanimljivo je za vežbu. 100. Testing. 40. 30. 20. Retard. 5.